Znači, ako ode dirao, više ljudi će vidjeti i veće su šanse da se više ljudi javi za to. Da, vidi, znači, ajde ovdje da govorimo, jer, znaš kako to funkcioniše algoritam, i prvi mora sati, dakle, ako ne ode dirao, onda ne ode. Znači, ja kada objavim, vi odmah morate kopirati link i da date objavite u grupe, da bi odmah što više ljudi prijavili. To je svakome koordinat. Ajde sad odslušaj samo snimak pa me pozove. Ajde.
Hoće da kažem da baš. Hvala, Miško, hvala. Dužan sam ti da te učete. Ajde.
pomoć, svaki koji će se nije sve onda ide.
Ajde, Skale, ajde. Neko ti je uzeo novine. Neko mi je uzeo torbicu. Torbicu? Sjedao si pogrešno. Ne, tamo sam, ovamo sam, zajedno. Čekaj sad da odpadne da smeta ovo. Nismo daleko. Nije povredila za vrlo. Nije, a? Odbojim sam. Jesam Boris. Bravo. Bravo, Mazur.
I dale 2-0, ne? 3. Bravo. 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 Aj strali. Prošli put sam se Zemlja je ovdje izlučena, ja se sjećam kad se gradio. Morali su oni bio okrenuti ovako, i okrenuti se ovako, sad je već prava priča. Da ne pričam ovaj film što se odbio. Kafići, to su uzeli financije. Šta će pojesti? Što ne znam. Da ima i dole, sad ima i ovaj blok. Su uzeli financije.
Gdje su oni izgubili 19. Šta ima čuveno i klopu, kad ne ima dobro klopu. Kupac od kluba koji više se ne proizvode. Su zadnji nekada? Su zadnji nekada? Ne, 8. Svi znaju. Javljaš koliko je vidio sat vremena samo da pobjede. I dok prođe ono sve kao ono. Volim, a nije. Evo gledam Držaniju i ovaj Bask. Gledam zemlju loptu. Bio na gledalištu i postaralo tamo i sad ja hit. I se družiš sa Ivanom i sa... Su bili gore? Su bili. Nemoj da put. Nešto su stavili kao postiče. Jedno čekam do dođe. No ja to ne mogu nikad, nisam žuto. Nulica. Iza Radonje, Slajo! Ej! Pusti!
Da. Dušan Savić. Ovo izbacio snimke, ja. I hoće da nam je. Ovo što ti baš tako da je ucenio. Nije to moralo ovako. Da li je to stvarno policija? On dao izjavu na Savić. Ne ideš ko meni tamo na pijacu crtu. Ja sam bio crtu. Ovo kada su deka me nese tamo. Nisam čvarke, svi. Ima ono, Bog nekad uzema, a ima i ono jedan skrkovac, istina dobro čvarke. Ja, oni su. Ja sam doktorirao tamo srednji. I svi, ono, sadašnji. I na Bežani na pijaci imaš onog jednog mnogo skupno Bežani. Sad će ono velim da koji svi. Ja? Čekaj, nisu samo svi. Svake godine koji svi. Čekaj, tamo imaš, pa imaš ti kući, ti imaš samo to. Ne, ti svi. A kupiš od ovog tvog tamo, Pa imam njih broj, to je kao jedno 150, 170, 180 i onda imaju kućnicu se ovdje sa stavljaju. ja? Ti uredi pripremu kod njih, sve to. Sve i onda u kući ja spavljam. Dini mjesto stavljamo. Ti sad po sebi vidiš. Na Bukovinu, Šliju. Da, svi. I on mi daje dve. Sad imam trešnju, prije malo ću na trešnju da ja bolje sušili se na trešnju. Sve nisam. Znači, ona ima rok trajanja. Da, A stara je nekako. 90 će. Znači, čitao sam na Google rok trajanja do 25. Pa dobro, Znači ona dobri bilo. bila je dobra, ona. Jeste, dobro. Normalno zasada sad, da? Pa nije već. 70 godina imam. Uđi si mi, uđi! Nema predaje, svaki doktor žele. Svaki zana. Kaže žena, dok stigne da rodi, mi ćemo da umremo. Noši! Sa 5 metara, čovječ. Već ga je savlade i povodi ga. A ovo izbacio. Dobro, da. Mislim da čovjek će
viškova da je braniti će biti. Onda čak i nas. I tamo to je za pet. Da površi iz ovog razlika. Sada politika u Negovanu gdje se Republika, a on sam rekao, ja je slapu gdje su tamo. Vidimo se, vidimo. Ja mislim da možda prođe ovo. Da, može. Aj, dicom neće biti snaka sa firom, sinom, dopno bilo. Da. Ja sad recimo kad bi ovo te dve bobice, ne mogu. Ne, Ja pogotovo ti se slabo ne može. to je uzor. Neke žitarice jutro si mala vladica. To je bilo sve. Ne mogu ja na to da pođem. Si probao živo onaj cepkan i onaj Maxim što je. Ako ja prodjeti treba. Ovo je velika zajebancija. Ja zapekam mi 2 dana u godini. Jedan dan krećeš, drugi dan piješ i to ti to. Ima da ga čistiš. Neka. Pečeš pa ga. Neka, ljudi sam papir ko se dostače. Tako sam kuo. Pošto će plaćati? 100.000 novina sam kašao se ljudi drugi papir po kuću. Loško se učina, ajmo kaže, gotovo. Ajmo to seti. Gdje si Imegić? Ajmo sam vidio. Evo, Gdje je Boško? Od Čale. kuma. Sredi Boško. Evo Boško. Da, vidim njeno putovanje. Dolazi na Brodarac, viš da te kaže da... Znam. Anga. Uvijek nisam javi dobar dan. Šta se dešava? Nije. Nije još Nije još. Srećem malo dalje. Figića si završio za danas? Jesi. Ne, nisam ovdje, završio sam od kuću. Jesi. Po tih kusih vremena. Priznanje, da. Ne, on nije tu odšao u Makedoniju. Basa. Baš, kako te baš, da, imamo neko kao partizanove dresove. I to je 13 sina. Je to Liga pionira? Mislim će da uđu u ligu. Mlađe, Prvo, da. Ovo je otišao se zabio. Otišao se zabio. Mali snik. Koga to će igrati? Kako ne znaju da ne da za nastavu, ko će igrati? Prvi tim. Prvi tim. Onaj tamo što je predao Trunije. Tamo dole. Ne, dole sam. A, tamo su oni. Je sad krenuo. Ostale ruke, vas dvojka, trojka, gleda! Čili bi trebalo sad treba izbaci. Pa i ono koje je Drugo sad pa... Dvoje po dvoje. A jedan je Denker udario prvi tim.
Jeste. Izgubili su juče od Dobrovaca 3 kući. Gdje je to? Ovdje? Da, da. Omladinci? Ako postoje. Dobrovac je koliko je bolje? Ne, oni su bili u momenti. Sve? Sve omladince stavio u klipu. To, vidite? I dosta ima igrača po Super ligi i po Puno ligi. Baš jeste. Sad kad je sad jedno stanje. Znači, igrači koji su srpsko-ligaši, jer je oni, ne kažem, oni igraju u Super ligi, ti znaš to nikad nije bilo tako. Po neki. Kines, vidim. Nije loš. Leva, dobro. Ovo sad što je dodao loptu. Zagradio loptu i vraća nazad. Mićo, mora se raskineš krilo da ga... Ne, ali kad sam skinuo visoko krilo, sad se prvo ne uradi. Ne, samo sa desna. Sa leve, samo sa on tamo što je dobro loptu. A on je tamo. Sa zipanom džepom. Ovo je kao manje u trenerci plava. Baš priti. Ne, da nije bolji klub. Da je dobro krenuo držanje. Da, da. Tu je naš druga. Misli za ovaj prvi tim. Da. Ja koliko znam među prvim. Da. No gotovo će doći Srpsku ligu. Srpsku ligu dobili 100.000 evra. Zavisi ako su... Ne, ako su 100 godina. Oni... Neće ovdje. Ne. I nije on dobio ni to. 100 godina. Nije se dobio. Oni? Sad je Fudbalski savez Srbije nikad više para nije uložio. 600 samo da se dobio. Sve. Sve god uđu više. Godišnji upravo. Svi mi pogledaju. Moguće, zato. Nisam vidio uslove. Nisam vidio isto slabo. To 3-1. Što mi dali 3 gola, meni nije jasno. Koji broj nosi? Ne igra. Godinu prošlo. Veznjak, vidi ga. Ome, da. Samo da nije pokazao kako se šuti. Vidi ovaj. Stani na njoj i je dobro. Dobro, ovo nije loše. Nije. Ovo
minuta, Ako smanjena je 32, bit će drama. Misliš šaka bude. Ovo sad polako padaju. Zavisi je ga opet ne snage. Završio se što nam Ne, šta da vidiš kako, radio sam ovog golfa peticu. Izmenio sam u vrata, sredio sam sve, neće da se zatvore vrata. Prije normalni ruku idu. Ne, ona hoće da se zatvore, od centralna naša. I vidite sad ovaj nov sistem generacije, petica, šestica, sedmica, može da skine spoljnu oblatu. Celu spoljnu oblatu na šrafove, skineš da bi mogo da prijaš. Vidite zamisli. Kako je to žuto? Sve se bilo iznutra. Sad ne treba tapacirom diraš ništa. Sve je onako sa staklo menjaš, ne možeš zameniš ako ne skineš opet onako. Ima 30-ak šafova. Te šafove koje skidaš, ide ovako od ozdo i sa strane. A glupost, ne pucaš. Ja bi ga vrat dao kako rekao da koji ide pod zdravo. Pokazat ću, ne znam, pa kaže da je radila, a ne, ali ja sam zamenio cela vrata sa tom bravom. On mi je dao vrata sa flajtom. Vidimo samo ono što je sad još. Što će gubaći, već ga 10 minuta, to je pitanje. Nikola je trenirao mlađe selekcije, dve selekcije. Kaže Nikola, od 40 dece kada može samo njih 4. I kaže, ode on kod Lika i kaže Nikola, kad je Rodanović bio ja, kad je bio na predsjedniku Udruženja saveza, nekog čovjeka. I onda kaže, žalja bilo 3-4 igrača kod tebe, kaže, ne igreš, bili kod njega. Kaže, ti koji ne igraju kod tebe, to su bolji igrači sigurno nego što ih imam ja. Kada on kaže, moj Žeki, voziš mi 100 € u džepu. Jasno. Sve je jasno. Onda kaže, zove me neka žena, neka majka, nekog deteta. Ne mislim, malo sneg pao na terenu. Nema trkamo da zadrži loptu, velika je stvar kad zadržiš, kad se okreneš, kad vidiš. I kaže, zove žena, pita kao treneru, da li je teren očišćen od snega? Kaže, nije očišćen, kaže Nikola. Pa ga nećemo svi da doći. Tu sad ovi klinci što sad ovo IMT, jedva sam uzeo iskusnicu. I sad, ovaj mi trener kaže, da će se danas ugla moći. Možda još na more, još na pripremu. Tako? Kao kad moja mama znala mora sigurno. On je isto iz ekipa. Pa nema, ja vam da kažem. Ja kažem, sine, će se baviš fudbalom? Kako neće? Ona mora, ona planina, nema. Će da se baviš fudbalom. Još sam pripremio.
I hoće, isto i hoće. Ceo život Nikola, koliko je priprema imao milijardu. Nema. Šta ti je? Ako hoćeš da se baviš, mora da ideš na pripremu. Što je ovo toliko fudbala, nivo. Ovo je kao kad na ulici sretneš nekog, hoće da igraš fudbal. Ajde, hoće. Hoće to. Pazi, treniraju svaki dan, vraćaju, kako se zove, normalno svakog mjeseca. Nije teo neki trener da ode i on otišao još tamo u junu. I tražio ispisnicu, ovaj kaže, može da platiš, kaže, mesečne ove što nisi, pa ja nisam dolazio. Kaže, ono što ti nisi dolazio. E, tako? On je posljednji sada. Ovamo sad posljednji. Znam kako izgleda. Vidiš sad, recimo, da on ubaci 10 minuta, šta znači? A mogu da se desi da ne primiš loptu. Tako? Matić isto preživljava. Bio u Partizanu. Nije ono to za nas. Dolazio u Zvezdu. I tamo ga jedan dan, znači da 5 minuta. Bio onaj rad. Bravo. Ja pojmo se dobro ne znam. 5 minuta više. Ne znam, ništa ti. Ti večara što hoćeš. Kaže, rekao mi trener da se ne smišao za 5 minuta. On me ne i jedu ti. Ste ne da se rekao, da se ne. Evo je. Ne znam, pusti glavu, da si je hladiti. I šta je bilo? Pa ko je taj trener koga je trenirao? Radi. Zimom kad je otišao 3 puta sebi i ovećanje sada čeka, ovaj Nemanja, Radića. šta je najveći I gdje je otišao? osoba otišao Nije on direktno otišao u Chelsea. iz Kolubara, otišao u Košicu, iz Košice. Ulazi unutra, ide unutra. Gotovo. Ostaje, ajde. Ono sad igraju sa Sjola, kako zove, sa Sjola. Odlično igra, to se ne bio najbolji igrač. Lepo se ne bio, Gledao sam više puta, ušte ne više puta. Dobro. Bravo sam. Daj. Stavio ga na kontru, ovdje sam. Još jedan ovdje da ga zatvori. Dosta je njih tamo, šta će ovdje biti? Jebi. Oj, tu je pojačanje sluga.
Aha. Znao što si imao to. Sad ući u sredi da ne svira. Nije svirao, brezi, što sad to nisam čekio, ne mogu te. Ja, uz niko dugo uđe. A nije njega? Ja mislim, ne. Ja ne znam što zašto, pa možda deci tek tu decu zašto dolaze. A rekao bi da će biti narodni osad utakmice. Stavim veli stoji, što će da bude kad ga ne vodi. Znaš ti koliko tih trenera, pa kao što je onaj rekao za Strosinečku, kao taj neće nikad biti fudbaler. Došao u Zvezdane, pravio i jedno trenije prezirano. I jednog vremena drugi. Mislim da ne pričam da je igro. I ti kao ako on bude fudbaler, čekaj, to je možda čisti ono koji radi na sebe. Radi ne vidiš, ne sve trening da ga vidiš. Evo cetaš. Najviše utakmice imati u jedan celo. Ja što ti rekao da nisam vidio. Klinci sude u velikom sezoni su sa strane na hači. Da je to sve mlađe. Danas smo na Sale bi vode kako izgleda. Ne može on ništa. Ako bude dobio loptu, ako se desi da dobio loptu. Stiže sledeći. Mislim da Vidite Greković, kako ja je požao. Kad vidim izveć. Bravo! Kako? Kako on dođe ovamo. Ne rekao sam, pa jeste, kako. Možeš ti da driblaš tu. Čuti u auto ako nemaš još vremena. Daj vraća ko trači. Ja znam kada je Nikola otišao u Iki Vara, kada je otišao u Rumuniju. 6 kola nije igra. I onda kad ga pustio da igra, nikad u životu, naravno 2 godine bio stakljen. I opet kanalista. Ovo bi išao. Gledam ovdje mlađu selekciju Bežanija. Ma Bežanija igra. Gledam jednog malog. Da, sad su pobedili. Ja, kakva je utakmica bila. Čak sam da vidim ovo. Veliki for dao sebi, mislim da je to mora da bude 10 cm. Svilo se. Samo njega i... Alo, ne pobedili, samo utakmica bila za nikad. Nisam se odavno toliko iznervirao. Molim? Jesam. Jesam, svi su moji rođačevi bili. Što, išao bi ti? Neću ja da idem, ne mogu. A ne mogu da idem, ovog puta ne mogu. Bravo, četiri, sad su zapečatili sudbine. 4-1 vode klinci. Ajde sljedeći put kad bude bilo značajno. Ajde, ne brini, okej.
Blago čao. Jel idemo u Ivanicu, u Istanbul? Futbola. Ma ide, kako ne. Hvala, kaže, ma da bre, vozio ja bre sve bre. Ma nije važno, nego što se samo vozi za firmu. Ma ne, ja sam išao zato što se to da vidim ovu rodinu. Znači, ne bi on išao. Da ubaci tu decu koji đavo jebote, što i držiš to sada, jebote, imaš 4-1. Sad će, Evo, za 2 minuta dođe. Dobro, bit će malo zaostano. Još 15 minuta. ide u kuću da igraju za noge. Ovdje sad će na palac. Neće. Odmah si trebao što je ovo. Bok sa bok na boku, bre, igrač isto bočno jedu. Ono moguće da ne vidi. Jer ono, nije njega zvao ali sa Fusima. A ne, vidim tamo još jedno. Jer od Boga dvojici je rekao stvarno. Ovo je faul. A faul, bre, brate, bravo. Bravo, je lopatom. Ne, govorim iza onog tamo, nije mi jasno. Pobedio, ali Boga mi... Još idu, još idu. Dobro su oni jel. Mislim, još to je još neka dobra. Izvikuje ko je za pobedu, danas je to. Imali su koliko 4 poraza vezano, jedan za igra. Sad u 6 bodova. Veliki su 6 bodova. 0-3 danas do. Ne, sa ovim, sa ovim. 7, jedan nemaš. 7 i danas 3, 10. 10. Dobro, uvijek je bilo loše. Najmo samo vidimo koji je broj. To je Joca i njega otkaz. Ovo je ovaj ljudi. Dobit će otkaz. Ako ne povedu. I onda je tako vrlo. To su 4 vezane sad. Dobro, sad. Ja sam volio da mi ga otkaz. Ne znam sad, znaš kako to, kad dođe nov trener, onda sve iz početka. Najbolje je neko ko zna se, da bude normalan, da bude pošten. Da ti upoznaš igrače ili kako ko šta je igra, to treba vremena, da ti nema 3-4 utakmice. Kod mene ima 11 i zaostano. Ide na bok tamo, a? Nisam vidio, nisam pogledao sam, sad ću da vidim. On tamo kolje, ovako samo izbacimo. Bravo. Bravo. Prva je bila slaba, prva je bila dobra. Da mi dopamo, hvala drugo. Ovo je diploma plasira. Zanimljivo, ovdje je kapitan.
Je to on? Daj njemu 17. Ej, zašto to? Ti imaš tu bočnog igrača bliže i odliče. I to ga još napući. Ako već hoće tako. Tamo. Ajmo, ubrzaj. 3, 2, 1, ajmo. Malo se župi. Dobro, tamo stavio. Jeste rezultata. Sve živo radi. Kakav Zvezda, kakav Partizan. Može i kući i sve strane. Znači u Crnoj Gori vidjeli kako ti buduće se dali 5 komada. Ovi ne mogu da verujem. 5 komada im dali. Šta je bre ovo? Ovo se nekako je brinti. I Hrvacije Srbije. Ali je bilo Crnoj Gori. Bravo. Zostavi igru bre, jebote, dobro. Probaj!
raširi igru, šta se tu mučite, jebote, igraj tu po bokovima, umjesto da šire, jebote. Bravo. Dobro, malo jače, ali dobro. Odlično. Ajde, biti nas, jebote. Samo malo dao veći bod. Samo da je malo. Neki to golman sigurnije. Koliko to duže? Ovo je visoko na glavu. Ovo je Rižović. Tako može da loptu. Gdje ćeš tu kroz dvoje igrača? Prošle godine, ja kažem Nikoli, moment, imam jednog malog, od nekih naših prijatelja, sin. Koliko ima godina? Ja kažem ima, pitam ovo koliko ima, kažem 27, kažem matoran, on zanima. Ja rekao, je moguće. Čim ti si. Čim ne igra, kako se zove, super ligu u mlađim selekcijama, to je već gotovo. Je tako sad? Nema, nova liga super liga. Nikola igrao 7-8 godina super liga. Nema tu, on kadeta, mlađi kadeta super liga. Non stop super liga. I pioniri u stvari, 8 godina. Kako se najde ova škola Šarić iz Zemana? Koga? Šarić iz Zemana. Nisam to preko. Ko je taj škola? Škola futbola iz Saltine. Ne pratim ja tog uopšte. Ja sad samo gledam mali futbol, futsal. Apsolutno ništa, uopšte mene zanima. I tako sad. Sad gledam i futbolskom liga, ja gledam sad nešto drugo. Daj tu loptu. Sve lepo uradi. Bravo, dobro. Treba je ti još imamo, a mogu da da desno ovdje, dečko sam. Već je još sve da je dodao ovom dečku, sam. Ovo je već bio sa 2 igrača. Dobro, desno, tu zna se šta je. Ne, nego mislim ovo je ovdje momač, da je tekst.
Zidat će ostaviti. Ovako je dve vode, gdje ti je stane 6 gledaju.